Noćas je u reality programu Elita došlo do žestokog sukoba između Marka Janjuševića Janjuša i Aneli Ahmić. Sukob je eskalirao kada je Janjuš zamerio Aneli način na koji mu prebacuje stvari bez razloga. Aneli se pravdala ističući da je sve rekla u revoltu, dok je Janjuš istakao da nema razloga za svađu jer se osjeća bolje i da kada je njoj teško, on to ne prebacuje. Jer hoćeš da ti nabrajam sa kim si sve bila? Hoćeš da ti nabrajam od kako si izbacila grudi šta radiš? Ja nemam sitnice da mi ti zameraš. Prećutiš neke stvari, ali nemoj da mi zameraš to što sam uradio, rekao Janjuš pa dodao. Malo sam bolje i nema razloga da se svađamo. Ja kad je tebi teško, ja tebi to ne prebacujem, rekao je Janjuš. Malo pre si komentarisao nešto što uopšte veze sa vezom nema. To me samo izrevoltiralo, rekla je Aneli. Sukob između Marka Janjuševića i Janjuša i Aneli Ahmić izazvao je brojne reakcije među učesnicima Elite i gledaocima. Mnogi su izrazili svoje mišljenje o ovom incidentu, a polemike su se vodile o tome šta je tačno izazvalo ovakav sukob i kako će se odraziti na dalji tok događaja u realitiju.